Dobar dan. Da li ručni rad može postati ozbiljan biznis ili je to i dalje na bazi samo hobija? Da li je danas važnije kako izgleda proizvod ili emocija koju on nosi? Moja današnja gošća kaže da su njoj inspiracija putovanja. Ono što ja želim da saznam jeste koliko je mitologija vezana za inspiraciju. Kako izgleda razvojni put samo od ideje do zajednice ljudi koji vole njene proizvode i veruju njenoj viziji, reće nam moja današnja gošća, žensko preduzetništvo, Ana Ivković i brand Anu Handmade. Ćao, Ana. Zdravo, hvala ti puno na pozivu. Hvala tebi što si se odazvala. I Anu Handmade. Ja kada sam upoznao tvoj brand, volio sam da se našalim, pa sam teo da te pitam da li si ti to omašila svoje slovo, pa trebalo bude Ana Handmade, ili zbog čega je Anu Handmade? Nisam omašila slovo. Anu jeste. Anu na francuskom znači prsten. Htela sam da bude neka skraćenica koja će lako dolazi ljudima u uvo i da bude prepoznatljiva. U stvari Anunnaki. I to je po nekom bogu koji je prvi došao na zemlju i to sad ima neku priču. I tako sam se odlučila za ime. Dobro, znači mitologija je ipak imala svoj utjecaj. Jest. Kada nastaje Anu Handmade? Nastao je u martu 2020. godine, tako da ja postojim već 6 godina. Bravo. Ovo je 6, da. Ok, šta radi Anu Handmade? Radi sve što možete se zamisli, što jedna osoba može da zamisli da uradi od tekstila. Najviše volim da radim odela ženska i nekako prijam i taj biznis fazon. Zatim haljine. Mislim, haljine se najviše i traže, pa zbog toga da li su mi omiljene za rad, pa i ne. I imam prvu kolekciju koja je bila prošle godine i to je u principu neka moja priča što se tiče garderobe i fokus mi je zimi najviše na džempere koji su ručno rađeni i mogu da kažem da iz godine u godinu postaju sve popularniji. Dobro, ajmo sad ovako. Prva stvar, je li to tvoje odelo? Jeste. Nisi ga kupila negdje? Ne, ja sam kod sebe. Dobro. Druga stvar, džemperi. Ko to radi? Kako izgleda ta sad tvoja proizvodnja i ceo taj proces? Od ideje do realizacije. Tako je, to me zanima. Ništa izaberem da li po želji kupca ili po mom skromnom mišljenju. Najbolje moguće boje, najbolji mogući materijal vune i krenem da radim. Dobro. I ko to radi? Ti radiš? Radim ja i naravno da imam pomoć, jeste, jer ne mogu sve sama. I eto, to već traje 6 godina. 6 godina? Jeste. Dobro. Kako ti dolaziš uopšte na tu ideju? Šta, kao sediš kući i kažeš ja bi mogla da malo pletem i da štrikam? Tako je. I zašto ja to ne bi radila, jel? Da. Dobro. Odakle ti onda hrabrost da kreneš to? Pa odakle mi hrabrost? Pa ne znam, htjela sam da nosim nešto što je drugačije, što nema da se kupi svuda i mislim da su ljudi to prepoznali. I odakle mi hrabrost, pa ne znam. Kako ti prelomiš tada pre 6 godina, kažeš pa dobro, ok, neće ovo samo ostati moja ideja ili moja želja, nego ću ja da krenem. Ja kada sam krenula u stvari da radim, ja sam krenula prvo samo sa nakitom, to je dok sam još studirala i onda sam posle toga htjela da ubacim još nešto drugo, pa su onda posle toga bili džemperi i nakon toga sam dodala svu ostalu garderobu i odela i haljine i to je nekako krenulo spontano, svake godine sam dodavala još nešto i da bi na kraju sada imala širok asortiman stvari. Opa, dobro. Šta se najvažnije desilo na tom tvom putu od 6 godina? Koje su ti neke bile prelomne tačke, što bi se reklo, u tvojoj dosadašnjoj karijeri? Nemam odgovor. Ja nemam nikakve prelomne tačke. Ne znam, nekako je sve išlo spontano, sve mi išlo glatko, ali da sam ja sad neki ekspert u mom poslu, naravno da nisam, ja sam mladi preduzetnik i nisam još, kako se zove... Šta ti je bilo najizazovnije do sada? Najizazovnije mi je bilo spremanje za Fashion Week. Ali mislim to nije bio kao izazov u nekom lošem kontekstu, ja sam to jedva čekala, ja sam se zato toliko spremala, ja sam toliko spremala tu kolekciju i nekako sam ja jedva čekala da se to desi. Tako da izazov taj da, ali nekako
ja sam uživala u tome dok sam radila. I jesi zadovoljna kako je prošlo? Jesam. Dobro. A gde se, pošto za ovih 6 godina verovatno si svoj biznis i širila, gde je sve moguće naći, znam da se kupuje preko interneta, to mi je okej, ali gde je sve moguće naći, na kojim meridijanima, gde možemo da sretnemo neku osobu sem u Srbiji da je kupila tvoju stvar? U Beogradu imam 2 radnje, jedna je u Kneza Miloša, jedna je u Višnjičkoj ulici. To je za Srbiju, i imam, kako se zove, u Bosni, u suvenirnici na Jahorini, tu isto mogu naći neke odevne komade i nakit, i to je to. Dobro, a što se tiče kupovine, jel kupuju ljudi i mimo naših prostora? I da, pa najviše preko Instagrama. Dobro. Meni Instagram nekako primar... Neka najsimpatičnija zemlja gde je tvoj komad otišao? Nemačka. Pa mislim nekako najviše porudžbine imam tamo, a što se tiče kao regiona, Crna Gora. Iz Crne Gore posle Fashion Weeka stvarno sam imala dosta porudžbina. Dobro, znači ti imaš 2 radnje u Beogradu, jedna je na Jahorini kao suvenirnica, tako? Da, to je u Bosni. Dobro, pa na Jahorini. A u Beogradu je 2. Da, u 2 radnje u Kneza Miloša i Višnjičkoj ulici. Jeste. Kako si otvorila prvu radnju? I gde je ona bila? Prvi moj plasman stvari je bio u stvari u Ušću, u Designer Place-u, i koji sada nije aktivan, ali ja sam videla da se tamo otvara radnja, poslala sam mail ukoliko su zainteresovani za saradnju, oni su prihvatili i ja sam iskreno bila sa tim koncept storom stvarno prezadovoljna. Nakon toga se desio koncept store u Kneza Miloša, u kome sam već, u najduži, ja mislim, i koji je dalje aktivan, i nakon toga od sredine prošle godine sam u još jednoj radnji kod Studentskog parka, tako da za sada je to onda Višnjićeva. Da, Višnjićeva, jel da? Ne već. Ok, tvoj brand, da li ima neku, da kažem, određena populacija s godinama koja ga koristi, ili imaš ljude, pogotovo žene, dame, koje kupuju različitih generacija, ne bi to da li imaju 20 godina ili 70? Pa s obzirom da ja sada imam već veliki asortiman stvari i imam u ponudi i biznis fazon, znači odjela za poslovne žene, tako da imam i haljine koje mogu kupovati devojke za mature, što najviše i kupuju i naručuju. I, na primjer, posljednja kolekcija koju sam imala, tu su stvarno odevni komadi, ima ih ukupno 24, koje su namenjene za sve žene, nebitno koje su starosne dobi, i mislim da će svaka žena pronaći neki odevni komad za sebe. A kako ti pratiš, to je meni uvijek bilo fascinantno kod ljudi koji su kao ti, znači kako ti sad znaš šta će da bude aktuelno iduće godine? Kako ne omaš? Napraviš neki svoj novi komad i mi svi kažemo užas. Kako pogodiš? Pa nije da sam nešto nagađala. Ja sam se, sad pričam za kolekciju koja je bila, nisam se fokusirala na izgledu koliko sam se fokusirala na materijalu, kvalitetu i udobnosti koju bih ja pružila ženama. I fokusirala sam se na to da bude nosivo svakodnevno, da nije scenska garderoba, nisu neki šik odevni komadi koji će se nositi samo u večernjoj toaleti, koji će se nositi samo na sceni. Znači, da htjela sam da nešto što je naše iz tradicije približim, kako se zove, ženama, da mogu svakodnevno da koriste taj odevni predmet. Dobro. A kako ti onda to, ti kažeš, iz naše tradicije, kako ti dobijaš tu inspiraciju? Znači, kako ti šta sad ideš, voziš se po Srbiji i kažeš, vidi ovo, sad bi mogla nešto napraviti? Pa možda i bilo tako. Zato što htjela sam da napravim nešto što ima veze sa našom zemljom, i zato što ja kada sam spremala tu kolekciju, ja sam znala da želim da obiđem naš region i da plasiram tu kolekciju i u Bosni i u Crnoj Gori i na kraju u Makedoniji. I htjela sam da predstavim našu kulturu i istoriju i našu zemlju na kraju krajeva. I
mislim da sam uspela u tome, ali kolekcija je počela tako što sam ja za ta 24 odevna komada htjela da vežem neku priču, legendu za svaki odevni predmet. Materijal je od srpskog platna koji je ručno rađen dole kod nas u Srbiji. Kad kažeš da si želela da bude tih 24 komada vezano za neke naše legende. Jeste. Ja možeš to malo da pojasniš, molim te? Kako? Za koju legendu? Šta? Za svako mesto u Srbiji sam vezala jednu priču koja i sad svaki odevni komad nosi jednu priču zato što, na primjer, imam majicu koja se zove Makoš i onda sam ja vezala kako se zove tu priču za tu, na primjer, majicu. Onda imam majicu koja nosi naziv, mislim, neću sad otkrivam kako se zove, želim da pogledaju Instagram i da vide sve, ali svaki odevni komad nosi neku priču iz naše tradicije i sa 24 različitih mesta u Srbiji. To je jako lepo. Da. Dobro. I pravljeno je od našeg platna. Jeste, od srpskog platna koje je ručno rađeno i udobno je, komercijalno. Komadi su svedeni, nisam se fokusirala da to sad izgleda nešto šik. Htjela sam da bude onako basic, da mogu da nose žene od 7 do 77. Pa sjajno. I sada ti na taj način, u stvari, pored što guraš svoj brand i pokušavaš da približiš ljudima način tvog razmišljanja i tvoju kreativnost i ujedno i reklamiraš našu zemlju. Tako je. Pa to je super. Da. Je li neko prepoznao u državi to? Si dobila neke pohvalnice? Kako da ne? Šta je tebi lepo u preduzetništvu? Šta je meni lepo u preduzetništvu? Meni u preduzetništvu je jako lepo što možete da radite 24 sata, 7 dana u nedelji. Jako je lepo što ukoliko želite da razvijete svoj posao, morate stalno da budete aktivni, stalno morate da budete u komunikaciji sa ljudima, stalno morate da ispitujete tržište, stalno morate da se bavite... Reci nešto lepo, ovo sve ljudi kad budu čuli reći, pa ja ne želim se bavim preduzetništvom, radim 24/7, stalno istražujem, ali imaš slobodu neku, je li tako? Da, imate slobodu da spavate 3 sata. Ali imaš slobodu da guraš svoje ideje. Jeste. Imate slobodu da budete kreativni i da izrazite ono što vi želite kroz posao. Dobro. Da li imaš neku kolekciju na koju si posebno ponosna? Da, imam tu kolekciju Mila koju sam plasirala prošle godine i stvarno sam prezadovoljna sa njom. Ponosna sam na nju, to je moj prvenac. A, dobro. Da. Gde je ona ostvarila najveći svoj, da kažemo, volumen? Da li je to bila biznis kolekcija ili je nešto drugo? To je bila pola-pola i jeste biznis kolekcija i nije. Mislim, može se nositi, imam stvarno u tu grupu odevnih komada koje sam napravila spada sve i da može da se nosi preko dana i da nešto može da se ukombinuje za večernji izlazak. Znači, stvarno je širokog spektra. Dobro. I moje mišljenje je da će ručni rad apsolutno da ima veliki... Da biti na ceni, da. Apsolutno. Bilo kakav ručni rad, jer je to nešto čega nema. I sa ovom masovnom pojavom veštačke inteligencije mislim da će svi više ljudi prebjegavati nečim što je originalno, autentično i tako dalje. Kako ti vidiš tvoj biznis u budućnosti? Ja mislim da kod nas ručni rad još uvijek nije toliko na ceni i mislim da se mi kod nas ne fokusiramo toliko da kupujemo domaće brendove, bar je to neki moj lični utisak. Mislim da se u inostranstvu to mnogo više ceni i poštuje. Nekako kao da se mi stidimo naše kulture, naše istorije i tako dalje. A, na primjer, drugi ljudi to jako cene i poštuju i kupuju upravo ručni rad. Ne mogu da kažem da podržavaju time mali biznis, ali nekako mislim da ljudi više imaju tu kulturu da, na primjer, odu i kupe odelo po meri, da oni sami mogu da izaberu koji će materijal, kako će da izgleda postava, kako će da kombinuju boje. Ne mora da bude samo to ono što sam ja smislila i izmislila, nego da to stvarno bude nešto što će odražavati njih kao njih. Da, kod nas ima taj momentum da ako nije prepoznatljiv brend i ne spada u 5 prepoznatljivih brendova, da ih sad ne reklamiramo, ali nisu dali nikakav novac, onda je kao i glupo. Znači, lep ti je sako koja je marka, ti kažeš, pa moja lična je Anu Handmade. A ako bi rekla da je ime nekog stranog brenda, bilo bi jau wow. Jeste. Imamo mi taj malo Jeste. malo jače izražen kompleks za te stvari. Jeste.
A slažem se s tobom da u drugim zemljama ljudi budu i ponosni baš na ručni rad. Od mediteranskih zemalja gde ljudi svoje inicijale vole da stave na nešto da im je to baš kao originalno njihovo. Tačno. Kao što imaju mogućnost kod mene da to urade. Da. Dobro. A ti si spominjala trendove. Dobro. Ja sam te pitao, pa mi non-stop bežiš od te teme, ja sam te pitao kako ti to uvek pogodiš, ti kao pa ja tako eto idem po Srbiji, pa nešto malo razmišljam, pa onda tu dobijem. Pored te udobnosti što ti kažeš i kvaliteta tvog materijala, kako ti sam dizajn pogodiš? Šta je sad trenutno trend? Pa ako me pitaš da li su trendovi dobri, da, ali ne da se slepo prate trendovi. Naravno. Da li je trend po meni dobar? Apsolutno da, to je nešto novo, nešto inovativno, nešto što će se nositi te sezone, nešto što ćemo mi promeniti i izaći iz naše zone komfora i probati da nosimo nešto što do sada možda nismo imali prilike. Ako nam se taj trend dopadne, možda nam se taj trend ne dopadne i nosimo ono što smo nosili i prethodne sezone. Da. Mnogi ljudi kritikuju trendove da to nije dobro, da treba biti svoj i originalan, pa to što je nešto trenda ne znači da ćemo mi da izgubimo koncept sebe i nećemo nositi više ono što smo nosili, ali da svakako treba da ubacimo neki odevni komad koji je te sezone šik, što da ne. A koji je u trendu? Koji je u trendu? Šta je u trendu ove godine? Ove godine sam ja u trendu, tako da samo dođite kod mene i kupite. Pa dobro, super, iskreno. Totalno. Ja ću vam napraviti sve što vam odgovara. Mislim da je jako bitno da se prvo čovek lepo osjeća u tome što nosi, da mu to lepo stoji, da se osjeća komfortno i udobno u tome, a onda da prati i trend. Cool. A koji je tebi tvoj omiljeni komad? Najviše volim da radim odele, najviše volim da nosim odela. Dobro. Kao što si rekla malo pre, da treba ljudi da dođu kod tebe i da kupe sve. Lepo hvališ sebe. A kako reaguješ inače na pohvale? Pa pohvale mi uvek prijaju. A kritike? I kritike mi takođe isto prijaju. Čula sam neke kritike posle ove kolekcije koja je bila, ali iskreno te kritike su mi i prijale, ne mogu da kažem da nisu. Šta ti to prija? Pa zato što su rekli ona je suviše mlada da bi ona mogla da napravi takvu kolekciju. A ti si to što? Ja sam bila preponosna na to. A to jeste ponos. Jeste. Zato što jeste možda staromodna kolekcija ili kako već, ali ja sam se tako osjećala u tom trenutku i tako ispalo. Znači kritika dobro deluje. Jeste. Mislim, samo sam jedino ja zadužena za tu kolekciju i niko mi nije pomogao, niko mi nije usmjerio kako treba da ide i niko nije znao u principu ni šta radim, ni od moje porodice, ni od prijatelja, tako da ja sam sve verovatno iznenadila. Znali su da radim na nečemu, ali na čemu tačno ne. Kako znaš da si donela dobru odluku? Pa ja ne znam da sam donela dobro. Generalno, kako znaš da si donela dobru odluku? Imaš neki interni osjećaj ili jednostavno... Pa samo slušam svoju intuiciju. I mislim, nisam pogrešila zato što vidim da je odjek u kupovini dobar, tako da sam ja time zadovoljna. Budućnost novih radnji, novih šopova, internet, šta planiraš? Pored ovih dve radnje što imam u Beogradu, planiram još jednu u Svetozara Markovića. I sajt je u izradi i iskreno toliko kasnim sa tim sajtom i ja nisam ni znala da je potrebno toliko vreme da se sajt uradi. Mislim da će biti mnogo bolji plasman robe kada se to bude završilo, tako da eto, to mi je isto neki plan za budućnost. Dobro, imam par pitanja za tebe za kraj, pošto si ti ženski brend, obraćaš se mahom damama, devojkama, ženama i tako dalje. A imaš neke interesantne stvari koje provlače nacionalne, istorijske i mitološke motive. Mene sad zanima da li ti imaš neku ili razvijaš neku kolekciju za muškarce? Nemam sad u planu kolekciju za muškarce, ali da li ja mogu da uradim nevezano za kolekciju neki muški odevni predmet, apsolutno da. Naprimjer, pošto je to meni jako interesantno što praviš od srpskog plata, hipotetički, nekom je rođendan od mojih prijatelja, znam da je nekom svojom
da li poreklom ili sa nečim vezan sa nekim delom Srbije, da te zamolim, možeš i od plata srpske košulje, srpskog plata košulju da napraviš u veličini 2XL sa tim motivom, to bi moglo da imaš. Apsolutno da, apsolutno To je jako lepo i vrlo je originalno i za poklon. Jeste. Dobro, a u budućnosti ostaješ samo ženski brend ili se ne zna? Pa ne zna se, ako me put vodio time da se još i više širim i ako bude bilo veće potrebe i za muškom kolekcijom, zašto da ne, ali za sada to nemam u planu. Dobro. Šta je za mladu preduzetnicu najpotrebnije? Evo, na primjer, ovu epizodu će slušati neke devojke koje sad imaju godina koliko ste imala pre 6 godina. Šta je najvažnije za mladu preduzetnicu da ima? Da li to podrška porodice ili partnera ako su u nekoj vezi ili udate, ili je najvažnija vizija? Šta ti misliš da je najvažnije da bi se ona ostvarila i krenula? Najvažnije je da imaju ambiciju i da one jasno vide sebe gde će biti u nekom narednom periodu, da imaju ideju, da imaju kreativnost, da ne budu zatvorene za dobro i za savete i za nove trendove i da isprate kako tržište pulsira i tako dalje. Tako da mislim da je ambicija najvažnija što treba nekoga da pokreće da bi vodio posao. Disciplina? Disciplina, pa i disciplina. Da. Kažu ljudi, jedno je biti ambiciozan, nemati disciplinu, onda je to samo tralala. Pa ja sam ambiciozna, a da li imam baš neku disciplinu, možda ne, ali nije mi tralala. Da. Znači, ambicioznost, disciplina, da bi se sprovela ta ambicioznost, potrebna je bar osnovna disciplina. Jeste, ali imate sami tu mogućnost da organizujete svoje vreme, svoje radno vreme, kada ćete šta da radite i kako ćete da završavate obaveze. Tako da to je možda neka dobra strana preduzetnice. Jeste, da imate svoje vreme da raspoređujete, koje nekada ceo dan prokliza i ode baš na preduzetništvo. Jeste. Nema pauze, nema slobodnog vremena. Ako treba da se završi nešto, da se uradi, mislim, to je 7 dana u kontinuitetu bez odmora i tako dalje. Tako da sve ima svoje. Ali opet ja imam potpuno slobodu da nakon toga isplaniram 10 dana da odem na odmor i da se ne javljam na telefon zato što sam u mogućnosti. Da, zato što si preduzetnica. Tako je. Sve ima svoje dobre i loše strane. Dobro, okej. Sigurno je više dobrih s čim se baviš tim poslom. Tako je. I spomenula si mi, na primjer, da postoje firme koje koriste tvoju majicu za lični brend. Ili tvoj odevni predmet. Jeste. Radila sam nekoliko kolaboracija, u stvari brendiranje, ne znam kako to ni da nazovem, da uzimaju moj materijal i izradu mojih majica, modela sad, da li su na kratke rukave, duge rukave, da li su kao polo majice ili obične, sa logom njihovih kompanija. Jeste i radila sam za neke firme, za neke privatne klinike i tako. Tako da, između ostalog, radim i to, da. Dobro, super. Eto, poziv ko bude poželeo da baš tvoj brend bude... Ako bude zatrebalo. Tako je. Hvala ti što si došla u podcast i podelila kako tvoj razvojni put od mlade devojke do i dalje mlade devojke, a 6 godina je prošlo. Da. Hvala puno na pozivu i hvala što sam imala priliku da predstavim svoj brend i ono što ja radim kod vas u emisiji. I jako je lepo to što radiš, prvo što je originalno, drugo što je satkano od određenih srpskih motiva. Reklamiraš našu zemlju na vrlo lep način, originalan, a samim tim pratimo modu i pratimo trendove. Sve si lepo rekao. Da. Još jednom hvala na gostovanju. Imali ste priliku da čujete još jednu priču ženskog preduzetništva. Malo drugačiju od ostalih. Radi se o ličnom brendu gde se stavlja svoje ime i prezime na svaki odevni predmet, pa je samim tim sklonije kritikama i pohvalama.